Kako je prošao pogreb? Pogreb dobro, ali to mode. Veliki gubitak i za njegovu porodicu i za nas. Samo džaba govorite o bratstvu s Albancima. Ubijaju nas, Marko. Drži se malo, Božo. To bratstvo ne pada s neba. Neće ga ni biti ako ga mi sami ne stvorimo. I ti i ja. Nema bratstva s Albancima. Nema. Nema poštenog Albanca. Varaš se. I ti. I svi vi. Ima, Božo. Ali treba da stvorimo poverenje među našim ljudima. Gadno su zavađeni. Vekovima. Mora da ih zbližimo. More, treba ih sve pobiti. Baš sve, a? Sve. Evo ti. Ubi. Ubi. Počni od mene. I ja sam Albanac.